čestitke moj momcima na prikladanoj igri, na karakteru. Jako bilo teško vratiti se posle onako loše, blede partije protiv Dinamika i ubedljivog poraza. A stvarno su momci stisnuli zube i pored svih problema izašli večeras na parket i dali 110% svojih mogućnosti, sve jedan. Ja im na tome čestitam, mnogo bitna pobjeda za nas. OKK Beogradu isto sve čestitke i želim da ostvare svoje ciljeve do kraja prvenstva, koje nažalost, ne znam koju reč da upotrebim, ali što kažu ljudi, bitno je da se igra. Jeste bitno da se igra, ali ja bih volio da ljudi poštuju neke ljudske kodekse i da budu ljudi pre svega. Jer ova odlaganja više, ja ne znam. Ne bih sad, malo sam pod utiskom i pod emocijama, ne bih puno da pričam. Još jednom mojim momcima sve čestitke, vrlo bitna pobjeda za nas i idemo dalje.